a dok Arišik i Aida Jakić bili su u potpunosti iznenađeni kada su čuli i videli da u Bosni i Hercegovini ima blogera. Naravno, došli smo i do vaše omiljene rubrike komentarisanja stilova poznatih. Ove sedmice na meti su bili Mirza Hamzić, Marina Visković, Aneli Ahmić i Sabrina Tubić. A neka pravša, Sabina Tubić. Sabina, draga. Hoćemo od glave do pete. Čekaj, na snijegu uspavačici, baš lijepo. A dobro, to volio. Čekaj, ja sam čuo da ona neka kao blogerka, znaš. Mislim, ona kao blogerka, hajde, stil neki, ne znam nija. Ekstenzija. Ma pogledaj snimke, obrve, ko krem bananice. Ja mi da se ove obrve treba ostaviti negdje u 2014. Sad je trend, naravno, prirodne obrve, puste djevojke te prirodne obrve. Batalte ta japanska iscrtavanja, pokušaje, ova šminka, i to ćemo ostaviti u prošloj godini. Prvo, prva stvar, ove čizme na venjine, liftove, noga je ko bejsbol palica. Grozno. Neću to komentarati. Ja, čudi me, inače, blogerke vole da ono etuju slike pa izdužuju noge. Čekaj, da ja tebi sad doma kažem, ona, da je blogerka, ne bi se onaj, na ovoj, u kojoj jebeni, slikala. Hajmo dalje. Aha, Marina Visković. Marina je top. Vidio je balona. Znala sam. Dobro, pa mislim, nešta, ja sam bio tu noć na ovom njenom nastupu, mogu ti reći da je jako zgodna žena. Lijepo izgleda, lijepo obučena. Uvijek je obučena. Pravo mi se dopada. Pravo mi se dopada. I volim njene te neke pjesme da slušam, ali iskren da ti budem. Nije mi se dopao taj nastup, ali nema veze, hajde. Onako ona mi je okej. Ona je top, vodi računa, trenira za razliku kolegica. Da, da, ko je ovo? Aneli, srce slatko. Šta si ovo Aneli smršala volku? E, baš je smršala, super. Sve pohvale za liniju, ovako. Treba da izgledaju ovako. Pa 25 godina, neće... Dobro, dobro, no comment, no comment. Ovaj maskirni stil mi je okej. Play hard. Dobro, sviđam se ovaj styling. Znaš, dobro, jednom se naočala ne sviđaju. Pa dobro, idemo to. Idemo dalje. O, Mirza Hamzić. Mirza je top. Odličan. Mirza je top. I pravo mi se sviđa kako je ovo. I frizura mu je super. Balibag. Ebe. Balibag. Mirza, s tim da nisi dugo bio na sceni, a uvijek si imao stila svakrat čast. Na izbor. Čista desa. Šta ti veliš? Jasno. Nema više niko. Hajmo da ih... Ima, ja mislim. Nema niko više. Da ih rangiramo. Nema više niko dobro. Ništa, znači, Mirza broj 1. Broj 1 Mirza. Marina broj 2. Broj 2, Aneli broj 3 i ova blogerka broj 4. E, nisam znala da imamo blogerke, dobra informacija. Tu je blogerka. Nešto sam novo danas naučila. Joj, danas su ti svi blogeri, frizeri, šminke, modeli, stiliste. U naš svakad se to zvao Schneider.